Posao u najskupljoj državi Luksemburg je psihijatar. Verovali ili ne, psihijatar je najskuplji posao. Plata čak ide i do 40.000 evra mesečno za psihijatra. Sad se pitate, pa zašto si mi to? Kako si mi to? Gde je to si mi? Zato što ljudi, ovde su ljudi u Luksemburgu jako depresivni. Znači, ali to je živa istina.